Stvar je vrlo jednostavna. U web sučelju kreiram posebnu ponudu, upišem iznos depozita i pošaljem tu ponudu gostima. Njima stiže link na e-mail koji ih vodi na obrazac za plaćanje. U tom obrascu unesu svoje podatke, odaberu način plaćanja i uplate iznos depozita. Kada stignu ovdje, mogu preko M-POS-a uplatiti ostatak. Putem aplikacije na mobitelu unesem preostali iznos. Oni stave karticu u mali čitač koji je spojen s aplikacijom i svojim potpisom potvrde transakciju. A ja im račun pošaljem SMS-om ili mailom. ZABA, banka za sve što vam je važno.